уже можно медленно приступить. Да. Питание, извольте. Odbornička grupa Srpske napredne stranke u lokalnom parlamentu je najbrojnija i ima 22 članova trenutno. Mi se okupljamo oko ideje, ne prebrojavamo se, svako ko želi da pristupi odborničkoj grupi SNS-a može to da radi, svako ko prepozna politiku Srpske napredne stranke dobro došao je u našim redovima. Što se tiče lokalnog parlamenta, vi sami znate kakva se politika vodi. Grupacija koja je na vlasti na čelu sa Vladanom Vasićem, do sada je svojim oprobanim metodama pokušala da razbije Srpsku naprednu stranku, kao što je razbila Demokratsku stranku, DSS, radikale. Znači, pokušali su i pokušavaju da razbiju i Srpsku naprednu stranku, međutim, to im uspeva, evo vidite sami, da odborničke grupe Srpske napredne stranke rastu tamo. Dobar petak je planirana sednica Skupštine opštine. Šta možemo očekivati? Da li će biti nekih akcija kao što je to prethodno bilo? Eto, sa vaše strane, u okviru vaše stranke, jeste li nešto dogovorili, da li imate nešto u planu? Što se nas tiče, mi ćemo principijalno voditi našu politiku onako kako smo odavili do sada i vrlo ćemo biti konstruktivni. Sačekamo petak pa ćemo vidjeti šta će se dešavati. Vrlo interesantno, da dopunim da pomogu, vrlo interesantno u zadnje vreme da me sve češće susreću odbornici iz vladajuće većine i interesuje se na koji i kako je način bi mogli i oni da pristupe Srpskoj naprednoj stranci. Verovatno u Srpskoj naprednoj stranci prepoznaju budućeg pobednika na budućim lokalnim izborima. Ja sam ih uputio na povereništvo, povereništvo razmatra njihove zahteve i verovatno će doneti konačno. Mi, kao bivši članovi grupe građana, a u stvari sami smo bili članovi Srpske napredne stranke, upravo dajemo primjer mnogim gradovima u Srbiji da se svi članovi napredne stranke ujedine, da prevaziđu svoje razmirice i svoje nesuglasice, svoje svađe, u jedan jedini tim koji može da pobedi. Mi se u Pirotu upravo zato spremamo da to uradimo. Zajedno sa nama pristupilo je 95%, a možda i više, članstva Srpske napredne stranke koje je podržavalo grupu građana. Prema tome, vidjet će se uskoro koliko će to biti brojčano.